Well. Good morning, lady. Ja se trudim na svakom mestu. Ja sam u Moldaviji razgovarao sa 38 lidera. Evropskih. 38 lidera sam stigao da razgovaram u jednom danu. Od toga sam imao 14 bilaterala. Pravih sastanaka. To znate samo da se rukujete sa tolikim brojem ljudi, tu razmenu energije da napravite, pa nije jednostavno. A ne da vodite računa o svakoj reči, o svakom slovu koji ćete da izgovorite i da se bavite najtežim problemima koje neko ima, kojim niko u stvari neće da se bavi stvarno, na racionalan i ozbiljan način, a svi hoće da kritikuju. How are you? Something to drink each. Drink it. Kirko! This is a watch. How is his excellencia? Šta je bilo? Kirko, dolazi s mesta ovde zbog pike i zbog prevođenje. Kuvamo čaj. Gospodine Šojiću, ja razumem srpski. Stvarno? Da. Čak i taj koji vi govorite. Tako da nam prevodilac neće biti potreban ni meni ni vama. Jao, kako sam iznenađen. Čime? Pa staj podatak da jedna stranka ipak priča srpski bez frljanja spadeži. Ja sam, gospodine, iznenađena vašom cirkulacijom. A šta ste cirkulacijom? Pa da u tim godinama primate posete bosi, bez čarapa. Zaturio sam negde čarapke. Jednu izgubim, drugu nađem. Da, drugu ja sam srpkinja. Jel? Da, profesorka srpskog jezika i književnosti. Pa nisam znao. Da, u ambasadi samo mastiljarim. Da. Jer za mene već 4 godine u ovoj zemlji nema posla. Sramota. Iako sam bila student generacije. Kako sam, jer to nije moguće. Moguće, gospodine Šojiću. Moguće, sa ovakvom vlašću sve je moguće. Ne, neće još dugo. Ja vam kažem za ovu vlast. Dani su odbrojani. I onda ostaje vama da vadite kestenje iz vatre uvek. A onda ćete da nas zajašite vi? A čekajte, gospodice, nije ovde se stvarno jašenje, nego mi hoćemo da Srbija dobije dobru i poštenu vladu. Batalite te fraze. Dosta je meni ptičijeg jezika. Mene zanima kolike su realne šanse da građane jašite jedan mandat. Ovako, mogućnosti su dobre. Ali vam za to treba strana podrška. Jao, jeste, treba će. Mi ćemo s narod lako. Ma narod nama neće da bude problem. Pa šta narod ono što daže, on će to da bira. Neće on mnogo da zanoveta. Ali posle narod biraju stranci. A oni hoće da zanoveta. Hoće da traže dlaku jaje. Te ovaj može da uđe u vladu. Ovaj ne može da uđe zato što je euroseptičan. Skeptičan. Šta? Skeptičan. Pa to kaže. Evo ja mogu da vam omogućim kontakt s ambasadorom. Jel? Da. Ja njegovoj supruzi dajem časove srpskog jezika i dosta dobro stojim kod nje. A koliko dobro? Koliko treba. Zato razgovarajmo poslovno, bez uvijenja i otvoreno. Mene zanima, tačno, šta vi hoćete i koliko zaista možete. Real. Evo, bez uvijanja i otvoreno. Hoću da vas jašem. To jest, hoću narod. Ali i hoću dugo. Mogu da jašem bar pola mandata. Ali pod uslovom da se dogovorimo, gospodine. Evo čaja.